Đurđevdan je dan kada se gosti posebno radosno dočekuju. Međutim, koliko često gosti na slavu dolaze biciklom, i to iz susjedne zemlje, i to u 90. godini života. E, takav gost, Radoslav Ivanović, prije tri dana potegnuo iz Šašinaca kod Sremske Mitrovice i do Banja Luke vozio 270 km. A nakon slave, Radoslav Ivanović je i moj gost u studiju. Gospodine Ivanoviću, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. Hvala. Drago mi je što sam kod vas ovde. Hvala vam što ste se odazvali pozivu nakon tako duge vožnje da ste imali snage da dođete jutros u studiju. Jeste li se odmorili? Kako ste? Jesam se odmorio. Vidite, meni ne treba mnogo. Sam jednu noć preslavim, ja sam kao da nisam vodio. Vi ste došli na slavu kod prijatelja, ili tako, u Banja Luku. Kako je bilo na slavi? Odlično. Ja nisam bio kod njega, ja sam bio u hotelu Bosta i u to ime moram se zahvaliti vlasnik hotela, Brana Janković, koji me je srdačno primio tu kod njega u hotel, ništa mi neće da naplati i tako. I pozivam i njega da dođe kod mene, mi imamo Bostanijadu, to je seoska slava, i također i vas pozivam. Pa ma sam htjela reći, hoćete li i nas pozvati da dođemo kod vas? I vi imate tamo šta da snimite, znate, tamo ima razna takmičenja, ne znam, vi to i ne znate, ima jedanje lubenica, brzina i onda... Radi tamo, ima pucanje iz bića, zvonjenje sa klepetušom, što za vas... Zanimljivo znači vrlo. Da, za vas to nije ništa, jer vi niste nikad ni gledali, ni čuli. Nikad, da, da, evo prvi put čujem za taj događaj. Evo da nam kažete nešto o vašem putovanju. Kako je uopšte došlo do toga da se vi upustite u tu avanturu, da krenete iz Sremske Mitrovice ka Banja Luci? Ja sam tačno pre godinu dana rekao da ću doći u Banja Luku. Ja dosle sam išao, imao destinaciju Požega Vučička, koja je 220 km od mene. Išao sam u Nakovo, kod Kikinde, to je od mene, ne znam, možda tako, bliž 200 km, u ravnici je lako, znate. A kad sam išao u Požeg, to mi bilo isto teška destinacija, ali imao sam jedno 15 km uzbrdo da idem peške, da guram bicikli, nosio sam i šator za spavanje, znate. Star sam dosta. Je li bilo sad uzbrdo? I sad je bilo u Derventi, ja sam na pogrešan ulaz ušao u Derventu, znate, to me uputili na benzinskoj pumpi, tako da sam uzbrdo išao možda 2 km. Bio sam skomole, jedva sam uspio da spopnem. Moram da guram i bicikli sa mnom, znate. Jeste imali i stvari neke na sebi koje su vam trebali? Imam stvari na biciklu, da, da, nosim stvari, da, da. Ali nije... Sve se to prebrodi brzo i kad sam popao se gore, onda nije mi više teško. Ali kako vam nije teško, 90. godina, ulazite u 10. deceniju i pređete 270 km za 3 dana? Ja sam napunio 90 godina. 90 godina? 9. aprilja sam napunio, da. Ali ne znam, ja se osjećam. Vidite, moram vam jedan podatak izdati. Ja kad sam rođen 1932. godine, te godine je rođeno 101 dete u Šašincima. To je rekord. Koliko se djece danas rađa u Šašincima? Koliko se djece danas rađa u Šašincima? 5, 6. To je zastrašujući podatak. Kuća za prodaj, prazni kući, koliko hoćete. Nema. Moj sin ima 4 djece. Ovo nema niko. Sve jedno, dvoje djece. Ima samo jedan bračni par. Jedno, umrlo im. Pa oni su već u poznim godinama i stvorili drugo djece. Ali evo to, nažalost... Nekad su žene rađale, više dece, znaš. Pa je i gdje više dece, tu je veća ljubav, znate. Jedno dete postaje sebično, znate. Misli dete da je sve to njegovo. Pa kad dođe tuđe dete, ne kaže, ne znam ja, to je moje nema. A ja sam odrastao gdje nas bilo 16. Pa je tu ljubav veća. Bude tu i svađe, posvađaju se dete, da, ali... Ali lepo je bilo i da učili smo da delimo, znate, da dam ja bratu od strica, mnogo nas bilo. A sad je ovo jedno... Sad se pusto. Da. Jeste li imali podršku sina, kćerke, supruge da krenete na ovo putovanje? Žena moram apostrofirati, ona po njegošu kaže, blagonu ko se radu, ne. A moja žena to obrnula, kaže, blago onom ko rano poludi, imao se je rašta i roditi. Aha, aha. A da, to je u šali, mislim, ali imam podršku i od sina. Ja sam počeo pre 20 godina da vozim bicikli, znate. Kad sam prestao da vozim auto,
Ja onda sam prešao pa vodim bicikli. Pa tako kad nekud idem, moj sin ovaj kaže, prvi put kad sam krenuo tamo u Sremu, tamo do Beograda dodajem, to je onda ne 60 km. Kaže, kuda ideš? On mu se on trema se u školu da ide. Pa reko, idem malo, da spraš, pa kuda? Kaže, odvešću te ja kolima. Pa reko, nije, reko, ja idem tamo, ti nećeš moći da, pa prečkaću te malo. Pa reko, onda ide, pa dobro, kaže, idem tamo gde ne moraš da znaš da ja idem. I on, aj, kaže. Ali i tada ste imali 70 godina. Da, 70, da. Ovo vam je sad bila najduža ruta koju ste prešli? Ovo je najduža. Da, do Požeg Vužičke imam tačno od moje kuće 220 km. U kakvom stanju je bicikl? Da. Je li dobar bicikl imate? Stari je bicikl 39 godina. I služi vas? Da, i služi. I nikad nije menjane gume. Ja sam jednom lepio gumu, ali da. Samo jednom ste krpili gumu za ovih 20 godina? Da, nikad nisam imao problema. I dovezao vas je u Banja Luku. U stvari, vi ste se dovezli na biciklu. U Banja Luku. U Banja Luku. Svaka čast. Znam da imate i da nam ispričate neke anegdote sa putovanja. Bilo je nekih masaža, bilo je padova. Ima, ne sam padao, nego bio sam u Brčkom i tražio sam prenoćište u jednom restoranu, malom, nije veliki restoran. Ušla je policija i ova žena objašnjava, kaže, teško je sad naći, ali ja imam, znam negdje, policajac kaže, odakle ste vi, kaže, kad? Kaže, rekao, ja iz Srema. Šta radite ovdje? Rekao, dajte ličnu kartu. Ja mu dao ličnu kartu. 90 godina. Pa ko je vas pustio, kaže, bre, da idete? Ko je smeo da vas šaljete? Pa imate vi djece, rekao, imam sina. Pa kako je mogu, kaže, da dozvoliti? Pa ne može meni niko da dozvoli ni da brani. Ne može da vam zabrani, jesu. Ja sam slobodan čovjek. I u tom zazvoni telefon, moj unuk me zove. Kaže, ko te to zove? Rekao, moj unuk. Daj ovam zgrabio telefon. Daj. I onda on, unuk je s njim pričao, kaže, pa mi dedu ne vezujemo. Kaže, deda je kod nas slobodan i neku dolu oće, kud želi. Kaže, i nemojte, jedino ako je učinio neku grešku i šta znam, ne, kaže, kako ste smeli da pustite čovjeka da ide. I tako, na posledku se i policajst izvinuo i naš odvoo mene i bicikli. Našao vam smiješte? Našao mi spavanje i on platio. A gdje ste još spavali, osim u Brčkom? U Brčkom ima specijalno konačište, ne. Tu vidim dosta autobusa, valjda šoferi tu spavaju, ne znam šta je to. Jeste li još negdje spavali na putu do Banja Luke? Ne, spavao sam sad juče na noć. Samo u Banja Luci? Ne, ne, u ovom... Prnjavoru? Prnjavoru, da. Da, kad smo se čuli, rekli ste mi da ste pred Prnjavorom, pretpostavljala sam da ste tamo spavali. Prvo lepo, da, udobno, da. Lepo smo primili ljudi i tako. Rekli ste mi da ste se na ovo putovanje otisnuli sami. Niste imali nikog u pratnji? Ja sam pretpostavila da ima neko ko ide u vozilu iza vas. Nema, ali upoznao sam dosta ljudi. Divni su ljudi svuda u svetu. Ja prošao sam i desetak zemalja evropskih, šta ja znam. Ne biciklom. Išao sam ovako, bio sam i u Rusiji, šta ja znam. Ali svuda su dobri ljudi. U stvari, ja ne poznajem nijednog lošog čovjeka na svetu. Meni su svi ljudi dobri. Niti vraćam zlo za zlo ili tako nešto, znate. Ja cenim ljude, volim, svako ima pravo na svoj život da raspolaže kako ko želi. Tako da, nema. I javljate se na telefon dok vozite bicikl, tako je bilo i kad smo se nas dvoje čuli. Ja sam pretpostavila da u 17:30 više niste u vožnji, međutim, bili ste, javili ste se, ja sam insistirala da prekinem poziv i ste rekli ne, samo vi recite. Znate šta je to, vozila prolazi, onda slabo čujem. Ja sam vas odlično čula. Ja mislim da dobro čujem, znate. Ali kad vozila prolazi, ja ne čujem, čujem i vozilo i vas gdje pričate. Ali dobro je, sve je lepo se i lepo će se završiti. Nadam se da tokom tog razgovora niste pali. Rekli ste mi da ste pali tri puta. Tri puta sam pao, da. Da li je bilo povreda? Pa evo, to je najveća povreda, ali nije strašno, ništa. Nisam se ugruo. I vi i biciklu ste bili neoštećeni, jel? Da, da. Rekli ste mi, samo sam rekao, sklanjajte bicikl da mogu nastaviti dalje put. Bicikli na meni, znači, ja sam tako, ne znam kako sam, izvrnuo se, pa valjda inercija, ne znam kako je bilo. Bicikla meni je dotrčalo 5-6 mladića, kaže, ja se povredim, nisam, rekao, sam sklonite bicikli za usrž, jel može usrž? Mogu, rekao, i odmah skočio, ustao sam i tako. Kažete vi meni, jeste li vi prije putovanja možda otišli do ljekara da pregledate u kakvo je vaše zdravstveno stanje? Jeste li tražili možda neki savjet ljekara? Ja ne idem kod ljekara. Koliko dugo niste bili kod ljekara? Pa sad ima možda 2 godine tako. Odem nekad za... Onako čisto da prekontrolišete malo nalaze? Išao sam recimo da primim injekciju, to
ono protiv ovog gripa. Vakcinu, vakcinu, da, da, to. Ovako ne, kod lekara da ima neku intervenciju, ozbiljno ne, nikad. Ja sam potpuno zdrav. Nikad nisam prestao da jedem. Nemam ovo što neki muškarci imaju, ne znam šta, te bolesti, muške, ženske, kakve, ne znam nije. Ja uvek sam potpuno zdrav. Šta je tajna vašeg zdravlja? Rekli ste da jedete sve, da... Ja imao sam strica moj koji je bio tako ladan, znate. On je meni kazao, sinovac, čuvaj samo živce. Živci komanduju sa celim organizmom. Kad to sačuvaš, nažalost, on nije sačuvao, on se pregazio sam traktorom. Sebe pregazio, da. Ali vi ste tu, vi ste poslušali savjet, čuvate živce i evo, 90-a, 91-a... Nikad nemam sekirjacije, nikakve. Vidite, ja jednom, kod nas ima Vašar mesečni, ja i moj drug idemo biciklom na Vašar, pa je to bilo možda pola deset. Kad dvoje leže na asfaltu, vozilo jedno napred, svoje jedno nazad, kad on moj sin i staja, išli biciklom na Vašar. I valjda jedan zakače ogledalo mi, sruši mog sina, snaja odmah naletna na njega i ona pade. Pali oboj. I on leži dole. Preko, jesi povređen? Kaže, pa ne znam, ja mislim da nisam. Pa rekli, pomogu sad, kaže, ne znam, mi kaže, mora čekat policiju. Ma ustaj, bre, ne čekaj nikog. I tako je on ustoj. Ništa. Ja krećem sa mojim prijateljima, drugom, školskim, na Vaša. Kaže, kućeš si? Pa rekli, idem na Vaša. Pa sin ti leži ovdje, pa nekak nek leži, nek se odmara. Rekli mu da čeka policiju. Policija me zvao, neko je zvao, da. Ali ja... Nemam žao meni svakog čovjeka, kad ne daj Bože da nas radno. Ali ja sam mrtav hladan, nemam. Iako ste tako mrtvi hladni, kako vi to kažete, čini mi se da ste baš autoritet. Pa ne znam da li sam... Da su vas slušali. Iako ste tako ravnim, hladnim tonom govorili. Nikad nisam uvatio ni za uvo, ni sina, ni čerku. Da je bilo prilika da je trebalo, znate, bili su djaci, pa deca kao i sve deca, kao što sam ja bio djaci. Dječine, stašluci. Da, tako da, deca su odrađena kod mene, lepo su vaspitana. Mi smo i pobožni svi u kući, znate. Ja sam naravno pobožan, ne pretjerano, da ono, znate, ali idem u crkvu, ne redovno, odem tako ponekad, idem da se pričestim i tako to. Imate četiri unuka, jedan od unuka će doći po vas, je li tako? Ne idete biciklom nazad, vraćate se autom. Imam tri unuke, dve ćerke, oba dve su u Americi udate, mlade su, jedna je 23 godine, jedna je 21 godinu. I ova starija je rodila tamo u Americi, sad su došli u Sremskoj Mitrovici da provedu godinu dana. Tamo on ima troško... A vi imate i praunuče? Imam pravunče, da. To mi niste rekao. Ima od mene mlađe ljudi koji imaju velike pravunčadi. A ovo je moja tek godin dana. Interesantno stvar da to dete, valjda rođen u Americi, beži od mene, ide, trči već, ide, ne se briši, kod mene nikako. Ne znam šta je to, da li dete nešto vidi lošo u meni ili ne znam, sad deca mogu. Ne znam, malo. Nikako, sa mnom nikako. Svima ide u ruke i sve. A možda brkovi plaše djecu? Ste li razmišljali o tome? Možda ima još jedan deda, njih rođeni deda, znači ja sam pradeda, deda ima brkove i bradu i ne beži. Ne znam. Ne znamo šta je, ali vjerujem da će vam prići kad malo poraste, da neće više bježati. Da se vratimo, znači vi se vraćate automobilom tamo, unuk dolazi po vas, nećete više, nećete ovaj put biciklom se vraćati, 270 km. Dolazi unuk po mene. E, još i to da vam kažem, taj moj unuk, on prosto ne veruje da sam ja ovdje, kao što nije veruje nikad sam bio. E, pa ja se nadam da vas gleda sada. Da, moguće. I da sluša ovaj razgovor. Ja kad sam išao u Požegu i kad sam stigao u Požegu tamo, kaže, on zove telefon, deda, di si sad? Rekao, evo me u Požegi, tačno poodne je bilo. Rekao, evo i sad se spremam, pijem kafu, rekao, u jednom restoranu i krećem nazad. Nemoj da ideš nikud, kaže, ja dolazim, ne moraš doći, čuj, to je dalek put. Pa kaže, kolima se on ide, kaže, nemoj nikako, ja dolazim. Kaže, di ćeš biti? Rekao, na pijaci, na malom ulazu, rekao, tu ću. Sedim u restoranu napolje u bašti koji je on došao i tu me našao. I ajde odmah da se slikamo tu na pijaci. Ja vidim da on nema poverenja.
Ja sad, kad smo mi išli putom, on kaže, da, da je mogao da odeš u Nakovo, a njegova žena iz Nakova. Pa on pričao njegovom tom taštu, da njegov deda ide tako daleko biciklom, a on kaže, jemu, Mića mu ime, Mića kaže, nemoj to, to je glupost, nemoj to nigde da pričaš, kaže, ispašeš lažom, ni ja ti ne verim. On tako meni kaže, jel bi Bog dao daš u Nakovo, pa u Nakovo mi daleko lakše, ravno, skroz, da. Tako sam otišao, a on nije rekao ništa meni, ali kad sam ja već došao blizu Nakova, ulazim u Nakovo, selo to od Kikine, 7,5 km, ima staza za bicikle, celo noć funkcioniše, to je na granici Nakovo. I ovaj, osvetljeno, sretan dvoje na biciklu, mnogo se sreo, ali jedna žena veli, prijatelje ste to vi. Ja prošao jednu 20 metara pa stavu, rekao, koga vi zovete prijatelju? Rekao, ja ovdje ne znam nikog, rekao, meni su svi prijatelji. Pa kaže, odakle se mi, rekao, iz Srema, pa vas čekamo. Da, aha. Ja i ne znam uopšte, znate. I tako, ovaj, ajde, okren biciklove, idemo kod njih kući, lepo su dočekali, dobri su domaćini, jako prijatni, tako naravno što smo i prijatelji preko mog unuka i preko. Znači, uvijek vam je zanimljivo kad krenete za svoje putovanje, nalazite na dobre ljude, ljude koji vam pomažu. Svugde, evo, u Derbenci sam upotno, slikao se sa njih 20 sigurno, znate. Da. A svi su čuli da ste krenuli? Pa ne znam da su čuli u Derbenci, ne znam. Srati kod jednog da pitam, ne znam, kuće ide za Banja Luku. Prodavnica prodaje ove akumulatori i auto, delovi, šta znam. Lepo mi dočekao. Rekao, mogu čaš? Može, kaže, ajte, kaže, to je moja kuća odmah do prodavnice. Dobar domaćin i bogat je, nema već, dobar čovek. I onda daj i ženu i decu da se slikaju sa mnom i tako, da. Koliko dana još nam to recite? Ostajete ovdje u Banja Luci, kad se vraćate nazad? Ja sutra se vraćam. Dolazi moj unuk danas i on će noći malo da vidi Banja Luku i tako. On ima tako 40 godina, 40 neku, ima troje dece. Pa lijepo. Hvala vam što ste bili naš gost ovog jutra. Još jednom ja vas pozivam da dođete u to selo Šašice na Bostanijadu. Kad je Bostanijada? Kad ste rekli da je? Nikad se ne zna, uvek bude drugi datum. Traži se duža vremenska prognoza da bude lepo vreme, ali bit će vama javljeno. Može. Imate moj broj pa svi mi čujemo. Hvala vam još jednom što ste evo nakon toliko kilometara pređenih na biciklu smogli snage i jutro sustali i došli u studiju da razgovaramo. Da, hvala i vama na pozivu. Nemam reči koliko mogu da se zahvalim što se ovako predusretljivi. Ja sam tamo sarađivo sa našom televizijom, ali nekako su, ne znam, ne da joj govaram, nego ladni su, znate. To je normalno da čovjek vozi bicikle, znate. Pa nije baš u tim godinama i toliko kilometara, to zaslužuje svakako našu pažnju. Hvala vam još jednom. Pred nas su me isti imali i imali su kod mene, snimali su me 65 godina sam u braku, znate. I onda su napravili jednu emisiju, tako da. Zanimljive priče uvijek vezane za vas. Hvala vam. Dobro, hvala i vama i doviđenja. Prijatno.